jedan iz iskustva, ovako, može? Ajde. Ajde ovako, što ove Amerikanke šapuću tokom seksa? A što znam ja? Yeah, baby. A što ove Ruskinje? Ne znam. O, hrašo, hrašo. Ove naše Podgoričanke što kažu tokom seksa? A bači je kralju. Ne, ne, ne moj nikom reći bez majke. Zate, ja tebe moram vodim u paraliju. A idemo zajedno da je prevrnemo na glavačke. Na glavačke? A je dobio, je? A ti si već dobio? Pa šta se javljaš više, brajnemo da me... Dosta ti je bilo, čovječ. Ajde.